Snimamo kako pogađamo ukus žvake. Ona mora da pogodi šta sam ja kupio. U trafici sam kupio šta sam ja kupio i ja moram šta je ona kupila. Da. I evo sad prvo ti... Čekajte ljudi da izvodim 5 kila žvaka. Ljudi, evo sad ona otvara. Sad ono zatvara oči. Evo koji je ukus. Ajde, kad će više? Eukaliptus. Čekajte. Evo, otvaram joj. Čekajte, samo ovako da se fokusira. Jel su ljute žvake? Ne znam. Čekaj ljudi da se fokusira. Mora da se nekako fokusira. Daj mi više žvake. Čekaj samo da otvorim, ne mogu ja da otvorim. Kako sad ovo neće da se otvori. Jao. Ja mislim da si kupio na komad, pa onako samo bum, bum. Da, na komad, ali to ne radi. Evo ti. Zatvori sad, moraš da pogađaš. Mogu da probam? Da. Snimaj me. Snimam te. Evo, ne znam kako je. Bre, tvrda žvak. Ljudi, šta misliš ko je? Nešto mentos. Ne, slično je mentosu. Nešto bijela, ne znam. Se predeš? Neka plava žvaka. Plavo pakovanje? Da. Jest. Čakaj, nisi pogodila ukus i ispala je... Čakaj, vidim kako je. Eukaliptus. Eukaliptus. Evo vidite. Pa vidjeli su oni, pokazao sam im. Ne, ostaviš tu, sad ti meni daješ. Zatvori. Nema gledanja. Ja mi gledam. Čekaj da otvorim. Da. Ljudi. Zatvorio. Ljudi. Moramo i da... Ljudi... Ja mislim da su bubblegum mint. Bravo. Ljudi. Ljudi. Ali on je sve reći tačno. Sve. I ljudi, a šta je za kraj da ocenjujemo žvake? Ovo je 7 od 10. Ja da probam svoje. I ja svoje. Pa da vidimo kakva je. Mislim, ne znam. Evo. Ovo su hladne. A ovo su tvrde. Ovo su mekane, to ja volim. Ja što su tvrde. I pa neka. Malo boje jezika, Da, malo boje. Ovo je neka ista sedmica. Ljudi. Ovo je bukvalno pravo. Lajkujte video i subscribe-ujte se. I komentarišite obavezno. Komentarišite mjesto pronaći. I kupite i vi ove žvake. I vi
vidite još koliko imamo žvaki. Da pojedemo mojih. I tu su ove koje smo pojeli. A ovo su moje. Ipak gde su? Vidi se dobro. Čekaj, da im pokažem. Idemo da pijemo najjaču vodu. Habuš babuš. Aj probam habuš babuš. Ovo tako izgleda. Ljudi, evo sad ćete vidjeti vi. Ja ću sad da jedem ovo. Jedan babuš babuš. Ajde. Snimanje. Ovako. Babuš. Babuš. Moj Miloš. Ljudi, sam je rasturio. Eto vam jedan babuš babuš. Babuš babuš. To je bilo za video. Ne, da probam. To je bilo za video. Znači što sam ja Nemoj povodio. otvoreni. A je, ljudi. Stisnite jedan like obavezno za nju da nauči da otvara ove lizalice. I napišite u komentarima Hana najjača. Jel igrate Minecraft? Jel igrate Minecraft? Pitam. Jel igrate Roblox? Ona se zove Hana Banana i kako se ona zove? Hana Banana i neki brojevi. 8, 4, ni ne znam ko daje. Na sljedećem videu ću vam pokazati kad igramo Roblox. Evo vam. Evo Hana. Hvala. To izgleda ovako. Obično favorira. Tu mora se pljune. Ma ne mora, neću ja to pljujem. Ja sam pljune ne moram. Sad malo jedan pijeć. Malo da popijemo Knjaz Miloš. Ljudi, ovo je borovnica. Knjaz Miloš. Ljudi, ovo je borovnica. Pišite u komentarima da li ste vidjeli da neki čovjek na TikToku i Nemanja farbam jezik. Vidite, ljudi. Farbam jezik. Da li ste vidjeli kao neko radi haboš, baboš, Knjaz Miloš i ode po cijeloj kući voda. I za kraj jedan veliki pozdrav. Pozdrav! Za sve moje subscribere, molim vas još 7 subscribera mi treba da dođem, da mogu da snimam uživo. I to bi bilo to od ovog videa. Zdravo! Ćao!